kući da idu. Kad će kući više ići, hoću kući da idem. Vidi ovog sada. Jeste generacija moja! Ćao. Ćao. Već 20 godina si sve ili, toliko prošlo? Tako, nešto. Dobro. Aha. I gdje sad radiš? Ja? Da. U državnom aparatu nešto. Sin. Šta radi čerke? Sina imam. Relja, ide sad u 7. razred. Dobro. Dobro večer, šta biste popili? Rakiju. Aj, ti je ovaj uzet. Moji obožavaoci, kako me samo obožavaju. Jovan. Ne, nismo. Ne spominji mi. Ne spominji mi. Tere bre u kurac, neću da čujem za nju. Znaš nešto te pitam, Daniela? Ja se Dragan. I zlopel počela krečana, a? A šta je s ovim Vasem Milošem? Loš mi da, koliko će ga znati ovo je loša već. Da li se sjećate ono na srpskom, bila ona lektira i onda je nije znao, spetljao se, nije znao da izgovori Ljermontov, ono, sjećate? Čekaj, ko nam je srpski predava? Onaj krupan listova. Ma jok bre, koji krupan lik, to je bila ona neka lujka, razumeš, imala 5 kila šminke na sebi, ono, stalno, ko na modnoj pisti. Ma ne bre, ona bre se stalno kezila bre, vidio se nije imala kutnje gore levo. Ni umnjak nije imala. Aj. Da. Sad je htjela da me obori na godinu sa ovim Englezom. Čekaj, nismo mi nemački. Engleski valjda. A da vam kažem, meni i dan danas nije jasno kako ja nisam pao iz tehnologije metala. To je zato što sam bio heavy metalac u srednjoj školi, znaš. Znači, ja sam bio heavy metalac, imao sam čovječe kosu ovde, razumeš, ono, išao sam na Iron Maiden, ono, su bili u Budimpešti. Ono... I to smo imali. Toga se baš i ne sjećam. U stručnih predmeta znam da smo imali mašine i uređaje i TTP. TTP? Šta ti je to? Tehnologija tapetarske proizvodnje. Mi to nismo imali u mašinskoj. Pa ja sam išao u građevinsku. Ne znam, ja sam išao u ekonomsku. Jebote, pa zar on nije sastanak razreda iz Jovine gimnazije? Moram na toalet. Ljudi, kasno je, radim sutra. Aj, zdravo. Neću. Zvaću gazdu sad odmah. Zovi Pau kao hoćeš. Pa nema za tebe više piva, nema, ovo ti je posljednja tura, oni će dobiti turu, ti nećeš. Mrš napolje, izlazi napolje. Šta je s njim se kačiš? Šišoro te odbio. Idi napolje. Znaš se I ti sa njim, napolje, napolje! Ne zanima me je li ovo sastanak Alo. pedera ili napolje. Izlazi! Izlazi!